Svaka budala ima svoju kafanu, rekla je žena, vozač 17. sa Stačevce je dodao gas. Nju je čekao pijani muž, a njega je nahranjen pas. Ni slutili nisu da baš u tom trenutku, tik iza ugla, počinje prva poetska duodrama. Volio bi da ovo ostane među nama. I u toj drami sa lijeve strane srca jednog samoproglašenog pjesnika, žena, čije su oči gledale čistotu, a usne govorile ljepotu. Ona što preživi najveći pad, držeći se čvrsto za zrak. Moja draga je voljena Jelena Medić. Zdravo, Jelena. Zdravo, Nebojša. Hvala na ovom uvodu. Jesi vidjela, a? A ovo Medić, uvijek mi je to kao, je li to Medić kao nešto slatko ili kao medo neki opasni? Pa kako ti čitaš, tako jeste, ali ja bih voljela da je Medić. Više nego medo? Mada sam uvijek mislila da je medo. Ma ima nešto opasno u tebi. Pa ima nekako, moji koreni potežu iz Like, pa onda nekako više u tim krajevima sigurno bilo medveda, više nego meda. Znači, je čvrsto i slatko područje za pretke. Da, baš tako. Sve u svome životu ima svoj početak, a zamisli, tvoj početak se zove Vojvodina. Šta je to Vojvodina i čemu to služi u srcu jedne male, slatke djevojčice zvana Jelena? Vojvodina je mjesto gdje sam se ja rodila i živjela prvih 20 godina života. Ali sad kad me pitaš šta znači u životu male djevojčice Jelene, ne znači mnogo. Nekako ja sam leta provodila ovdje, imala sam babu i dedu ovdje u Bosni. Oni su iz okoline tamo Pecke i Medne doselili u Lijevče. I moja majka je tu odrasla i za 14 godina otišla u Novi Sad. I nekako ta leta koja sam provodila ovdje, oni nas dovezu početkom leta, čim počne raspust, a dođu po nas krajem leta. Znači, predivno. Da. Babysitting. Baka sitting. Da. Baba sitting. Neki taj osjećaj koji ja pamtim iz detinjstva, pamtim odatle, iz tog sela, više nego iz Vojvodine. Bilo je tamo i tatino selo gdje je on rođen u Vojvodini, gdje su nas isto vodili nekad kod familije, ali nekako ja se s tim nisam nikad poistovećivala. Tu nisam i uspomene koje imam odatle, pa najčešće su one koje bih radije potisnula nego se sećala njih. A ovih iz Bosne sam se uvek rado sećala i zapravo neki prvi moj dodir sa osjećajem slobode potiče iz Bosne i baš iz tog sela i ono je pre rata bilo jako živo i dolazile su, bilo je neke malo internacionalne atmosfere tu, pošto su se svi naravno raselili odatle, neki su otišli u Nemačku, Austriju, Srbiju, Hrvatsku, Sloveniju i tako i onda je to leto bilo vreme kad su svi dolazili tu i njihova deca, neki su pričali srpski, neki već i nisu, ali to šarenilo koje sam ja tu zaticala i to druženje koje je stvarno bilo baš lijepo i slobodno, jer čini mi se nešto što me više formiralo nego život u Vojvodini. Znači, sloboda baka, mami tate nema, da. Obaveza ništa, a slobode taman. Pa dobro, kakav je generalno sad pogled, recimo na neku krajinu te tada, nešto iz ugla tvoje neke male vojvođanski perspektive i generalno kako je to danas neki doživljaj, je se ta sloboda, je se to nekako malo promijenilo, kako danas ovdje sad već živiš, doćemo i do toga, ali evo na prva blicka bi te dve slike, pošto si ti fotograf, uporedile, imale sličnosti ili razlike? Pa ima i sličnosti i razlika. Ja volim Bosnu zato što ja mislim da ovdje se i dalje mogu kvalitetne slobode pronaći, za razliku od većine drugih zemalja. Moj doživljaj Bosne kad sam bila mala, naravno bio je, ja sam tu bila u svom slobodnom vremenu, nisam imala nikakvih obaveza, ta predratna Bosna bila je jako vesela i taj kolorit likova koji sam ja tu sretala i galame i svađe i veselja i sve je nekako bilo bogato, prštalo je kao u filmovima Rajka Grlića, onako baš puteno. Ali naravno to nije verovatno bila njihova realna slika tokom cijele godine. Ja sam dolazila u doba kad je leto, kad ima, znači mi smo dolazili malo pre 28. juna, to je bio zbor u selu i znači od zbora pa nadalje kreće cijelo leto zabave. Naravno ona Bosna koju sam srela kad sam došla ovdje da studiram 2000. godine u mnogome se razlikovala od toga.
Ne znam da li je to posljedica rata, verovatno da jeste, ali više nisam Bosnu doživljavala kao tako živu tada. Koloritnu Opet- ili kao u kontekstu živahnu po emocijama, po događajima, po... Pa sad kad pitaš, zapravo ne ni koloritno, baš u to doba kad sam ja nekako došla, meni je to sve bilo nešto sivo. I dugo sam bila u velikom unutrašnjem sukobu sa Banja Lukom naročito. Znači ja sad nisam došla u neko selo gde se svi znaju i gde su svi podržavaju jedne druge i tako, nego sam došla u neki grad gde ne znam nikoga, došla sam da studiram akademiju, i studiranje akademije tada se jako mnogo razlikovalo od onoga što sam ja zamislila kako će to studiranje izgledati. I ja bih rekla da je to moje rano doba provedeno ovdje bio srednji vijek mog života. Znači, ako mogu tako da... Srednji vijek, znači, može biti nešto negativno i pozitivno. Čekaj, tu je bilo vitezova, naš. Da, nekako, rekla bih u negativnom više u mračaškom, jel? Da, u ovom, da. Jako se to sve razlikovalo od onoga kud sam ja krenula. Odjednom je nekako kao da je neko spustio neko zvono preko mene i to je dugo trajalo. I dugo sam ja zapravo željela da se vratim u Novi Sad i onda tako samo nekako se to samo izgleda nametnulo da sam ipak ostala. U nekom trenutku sam se tu i zaljubila i oformila porodicu i tako i paradoksalno kad je ta porodica se raspala, ja sam tad odlučila da želim da ostanem. A sve dotad sam nekako bila rastrgana, bi se vratila, ne bi se vratila i tako, ali tada sam jasno donela odluku da ja sam svojom voljom sad ovdje i želim i naravno kako to i biva kad sam tu odluku donela, meni se ovaj grad otvorio u potpuno nekom drugom svetlu, ali pretpostavljam da je to samo zato što sam ja bila spremna da ga vidim u drugom svetlu, a dotad verovatno nisam. A otkud ušte fotografija? Mislim, kako? Pa ja sam se dugo bavila fotografijom, prije toga onako, to mi je bio hobi. Znam tačno kako je to krenulo. Taj moment. Da. Znam šta si radila tog ljeta. Baš tog leta, dobro kažeš. Imala sam 16 godina i bila sam sa drugaricama, nas 5 drugarica, išlo prvi put same na more. Sa 16? Sa 16 godina, da, moji roditelji su bili hrabri. Da, kaže, neki već muškarci uzdišu, bože, gdje smo bili tada, ali dobro, ništa. Da. Uglavnom, moje su drugarice naravno želele da izlaze i da budu celu noć na polju i da ujutru dolaze sa plaže. A ja sam na moru najviše voljela onaj moment jutarnji kad se sve budi tek i kad sam ja sama na plaži, na stenama i sad znam zašto to, ali tad nisam ja to znala da kažem šta ja tu želim i volim i tako. I to zaista nije bilo prihvatljivo da ja idem u 10 na spavanje i da ujutru ustanem i da idem na plažu i tako. I onda trebalo je nekakvo obrazloženje za to. I onda sam ja imala neki fotoaparatić, ja sam rekla, ja volim tu ujutro najbolje svetlo i tako, pa ja dođem, a ništa nisam znala. Niti sam ja to zaista tamo i radila, jer sam imala onaj neki aparatić, idiot od 36 snimaka i to bilo je suludo fatati. I 36 maraka. Da, tako nekako. Uglavnom je to meni bio izgovor da ja mogu da idem ujutru sama i onda sam ja tako švrljala po tim stenama, pa nalazila one male plaže i tako otkrila nudizam prvi put tu i tako i to se sve meni sviđalo mnogo više od noćnih izlazaka sa onom nekom bučnom muzikom. O tom spoju nudizma i fotografije ću te malo kasnije pitati. Ali kad se ti sjetila u tog fotografa u tim momentima kad je nekako umirao glumac? Da, pa od tog pozorištanca koje sam ja napravila, znači ne taj dramski studij, nego to pozorištance koje je krenulo u našoj režiji da radi, od prve jednogodišnje zarade smo mi većali šta ćemo mi sad kupiti. To je, i onda smo se odlučili da kupimo fotoaparat, jer smo živjeli od nekakvih donacija tada i tako, i kao bilo je potrebno da mi imamo fotografije sa tih naših turnejica malih. I
taj fotoaparat koji je bio investicija, znači jednogodišnje pozorišne zarade, je kasnije u nekom trenutku postao moj prvi alat. I onda smo naravno, pošto sam ja sad imala taj fotoaparat, ja sam počela malo učiti, malo i više istraživati jer to me uvek interesovalo. A onda u nekom životnom trenutku prelomnom ja sam lagano počinjala, znači kad sam bila trudna, lagano sam počela da čačkam oko te fotografije, tako napravila neki svoj prvi sajt, pa na tom sajtu je bila moja porodica i prijatelji. Tako. Pokoj komšija, Čuko i proznik. I onda sam ja to kao, evo ja ću sebe sad pustiti u promet, pa ću ja nešto kao probati raditi. Pa sam onda imam, recimo, jedan posao imam u oktobru, pa sljedeći posao imam u februaru. Pa sljedeći u junu i tako. To je 2 godine je to tako bilo. Čekaj, svadbe ili rođendani? Ne. Rođendani. Onako baš nešto nisam ja bila tad nikako spremna za neke bilo kakve veće izazove. Ali onda je život doneo jedan veliki izazov iz kog me, ja bih rekla, iščupao taj fotoaparat. Kada je moj dečak imao 2 godine, ja sam se razvela i to je nekako bilo... U tom trenutku ja sam mislila da je to naglo, naravno posle razume čovjek da to ništa nije naglo. Ali ja sam tada bila bez posla, par mjeseci pre toga mi otac bio umro i čini mi se to je naravno bila posljedica svega toga. Već u tom periodu kad je on umirao, ja sam vidjela da ja ne mogu da više trpim nikakve poluodnose. Znači sve što je u mom životu polovično, lagano je počelo da otpada. I u trenutku kad je, sad sam ja sama sa detetom u Banja Luci, prvo trebam da odlučim hoću ostati tu ili ću se vratiti u Novi Sad i treba mi jedan pošten i iskren razgovor sama sa sobom da obavim. Ja tad shvatam da ja ako nešto ne uradim, sad ću biti socijalni slučaj i hvata me ogroman strah i razni, ne samo moji, rekla bi, strahovi počinju da me obuzimaju. Da, i u tom trenutku ja shvatam da ja želim da napravim taj posao. I onda ja počinjem vojnički da radim na tome da bi ja taj posao napravila. I to me naravno, ta dinamika me i iščupala iz nekih rupa u koje sam mogla da zapadnem tada. Ali ja tada počinjem da razumevam, mislim ja tada vrlo malo znam o fotografiji, ali ja tad počinjem da fotografišem i svadbe i sve što ide i imam ekstremnu tremu svaki put, sećam se jednog trenutka u kom, kao da sad tako sam ja to ozbiljno doživjela, kao da sad ako ja nešto upropastim tim ljudima, to će biti kraj svijeta. Ali da, imam neki moment kad trebam da idem čim neko nešto malo promeni, ja imam napade panike, kako ja ću sve upropastiti, ništa neće to biti. I onda iz te atmosfere u kojoj ja konstantno mislim da ću ja propasti, ljudima se počinju sviđati te fotografije. I ja sad vidim njihovo iskreno oduševljenje time što ja njima dostavljam, a s moje strane ja samo gledam kako je to tehnički potpuno neispravno, kako samo ću u nekom trenutku shvatiti kako sam ja prevarant i kako ja njih sve hoću samo da obmanem, jer ja zaista ne znam ništa o tome. A što te vuče, to mi je nekako bitno, jel? To sad možemo i sad odmah o tome razgovarati. Znaš, taj odnos između poetike i tehnike. Nekako kako ljudi, ja znam dosta dobrih fotografa, vizualnih umjetnika koji stvarno potroše značajan dio sebe baš da to izgleda savršeno, a nekako mi se čini potisno baš to što ti imala tu poetku, tu iskrenost, tu borbu, što se nekako... Da, ja sam posle shvatila naravno da je to moj kvalitet i da ne trebam se toliko zamarati drugim stvarima. Već prije toga nesvesno, ali ja sam koristila fotoaparat na svim događajima gdje ima mnogo ljudi. Ja sam uvek nosila fotoaparat. Jer
kasnije sam to osvijestila da sam uvek jako ekstremno osjećala osjećaj drugih ljudi i tako, i onda sam to preuzimala i u okruženjima gde ima puno ljudi meni nije bilo prijatno. Uvek sam se osjećala isisano posle toga. A kad ponesem fotoaparat, onda ja imam filter. Da, to sam osvijestila nekada na nekoj svadbi koju sam par godina kasnije fotografisala. Bilo je vrlo malo jedno venčanje i otac je stalno išao sa tabletom i samo je fotografisao. A godinu dana pre toga je mladina majka umrla i to je bio njen rođendan. I ja sam gledala njega i ja sam videla da on čovek, ako nema tu vrstu zaštite i filtera, on će da se raspadne. Jednostavno, to je preemotivno za njega. I onda ima taj mali ekranić. Mala zaštita. To je velika zaštita. Sad opet gledam, naravno to je i koliko te štiti, toliko te zapravo i odvaja od realnosti. Znači ti uvek imaš neki kao što ljudi kad imaju ne imaju nogu pa imaju štaku ili imaju onu protezu. Tako je i ovo neka vrsta proteze. Za mene, ja to znam. Čak i sad naravno samo imam svijest o tome, ali i dalje nekad u tim situacijama mi je lakše da imam tu igračku s kojom neću biti prisutna u događaju, nego ću se izmestiti iz događaja na neki način, odnosno biti sa štakom u događaju. Što je meni okej, ja nemam ništa protiv toga, jer kad imam fotoaparat, ja sam onda stvarno prisutna i kroz njega. Onda stvarno pratim sve što se dešava. Ako ne imam, onda imam tendenciju da odlutam i da nisam tu. I u jednom trenutku kaže sebi: Jelena, slikala si, zaradila si, i šta sad? Baš tako. Da, nakon 5 godina intenzivnog fotografisanja svadbi, baš intenzivnog. Ranije navedenih? Da, ranije navedenih. Meni je to stvarno, za tih 5 godina, ja sam u tome uživala, znači nisam bez obzira na sad neke, naravno svaki posao ima nekakve probleme i na tu neugodnost kad sam ja u tim salama i tako, mene ipak neki pravi me drive vodio da to radim, znači nije bio samo novac u pitanju, nije to bila vodilja, iako naravno da sam želela da se ustabilim i na taj način, ali vodila me je tada u to doba misao da je ta porodica i ta ljubav i to što sam ja u tom trenutku izgubila i jako mi je bilo teško što sam izgubila, da ta vrsta komunikacije sa tim mladencima meni to nekako nadomešćuje. Prvih godina je to bilo tako. I zaista jeste to bilo tako. Ja sam taj prolaz kroz svoju tranziciju životnu na taj način zadovoljavala. A onda sam počela da vidim druge stvari i počela sam da vidim do koje mere porodica guši čoveka i njegovu autentičnost i kako se puno stvari žrtvuje tome. Ne nužno da sam sad htjela to u potpunosti da razvalim i da kažem to zaista ne treba i hvala Bogu što više to ne moram, ali jednostavno više nisam imala tu potrebu za tim i kako je ta potreba nestala, tako sam ja počela da gubim interesovanje za to, jer novac može da bude vrlo kratkoročna motivacija. Onog trenutka kad imate dovoljno novca, kad sad sebi možete priuštiti da idete na nekakva putovanja, da kupite sebi auto i tako, mislim, neke banalne stvari u normalnim zemljama, to je normalno da ljudi bazično imaju, ali eto u našim nije. Ja sam onda počela to sve da me nekako pritiska, opterećuje i tako, i u jednom trenutku taj osjećaj da ja to trebam prekinuti je bio toliko jak da sam ja jednostavno
razumela da ću se ja razboleti ako to ne prihvatim. I onda opet kreće ta mala panika držanja za sigurno i tako. Mi smo baš naučeni. Ja mislim da je to naš identitet. Mi smo pa da, tako, državni posao. To je kod nas i dalje. Mislim, meni je to fascinacija. To je toliko već dokazano da ne radi. Znači, da to nije nikakva sigurnost, da to nije nikakva čoveku sigurnost, satisfakcija. Ali mi i dalje mislimo da je to važno da dete bude se zapošljeno. Ne menjaj. Tako je. Ja dugo sam se borila sa tim da prigrlim promenu draže i lakše. Ali u trenutku kad sam donela tu odluku, jako sam nekako život se radikalno počeo mijenjati. Ta vrsta... U kom smislu? Pa, počela sam prepoznavati sebe. Dotad sam nekako to sve nešto radila opet više zato što su bile nekakve potrebe. A onda sad kad se otklonila ta potreba, otklonjena je potreba da zarađujem, imam dovoljno novca da mogu neko vrijeme istraživati, vidjeti šta ja hoću. Već sam u to doba, mada to je bio proces u kojem sam ja željela da raskrstim sa tim šta moja porodica očekuje od mene, a šta ja očekujem od sebe. I šta ja želim da radim, gde se ja osjećam dobro, ko sam ja. Je li to neko buđenje umjetnika iz fotografa? Pa jeste, ja bih rekla da jeste. Mislim, kad je ta granica kad nešto od zanata prelazi u umjetnost? Znači, kad je to iz tehnike, baš kažem poetiku? Šta je taj neki klik? Pa ja opet mislim da čovjek koji ima dara za umjetnost, on i kroz tu tehniku negdje uvek to nešto progovara, nikad to nije suva tehnika. Tako da ja mislim da je to ono što su ljudi voljeli na fotografijama svadbi koje sam je radila i opet to. Neko traženje trenutka koji nije izrežiran, koji se dogodio i ti si ga video i ukačio si ga. Ja mislim to i umjetnost funkcioniše tako. Ti možda možeš imati nekakve ideje o tome šta ti hoćeš i kao ići ka tim idejama, ali ja mislim da zapravo stvarno umjetnost nastane tek kad si se ti oslobodio te ideje i kad si se pustio nekom procesu. Jednom si mi pričala kako si fotografisala jednu osobu i kako ste dugo proveli i kako ste već bili umori i da si ti u nekom trenutku samo škljocala i kad si na kraju počela da gledaš te slike, ispale su da su baš te kada je već zaboravljeno i da ste na fotografisanju, da to neka ta spontani moment. Jeste, ja baš znam tačno o kom govoriš, jer ja sam, kad sam počinjala, pošto sam ja mislila da ne znam i da ja nisam dovoljno dobra i da je to, da će to sve biti katastrofa svaki put kad idem na fotografisanje, onda sam ja u nekom periodu sam se nosila mišlju kako pa ima taj Pinterest, pa odeš pa pogledaš, pa malo to namestiš ljude tako i tako. To baš fotografisanje je bio debakl tog mentalnog sklopa u kom ja sad sam to gledala i videla sam i ja njih hoću da namestim tako. I počinjem da razmišljam, bože, pa ja sam sigurno glupa jer ja ne mogu da prekopiram nešto. To sigurno mora biti moja nesposobnost. A baš lijepo piše na Google, ne znam šta je nest. Sve, ali kako god ja njih namestim, to ni ne liči. Najnoviji tutorial, ne znam šta je problem. To ni ne liči, ma ni blizu nije onoga što sam ja videla. I ne mogu, jednostavno ne mogu. I onda taj trenutak u kojem ja to puštam i dozvoljavam sebi, ok, nema veze, sve će propasti. To su pare nisam ni dobila, pa nemam šta da vratim. Jeste, nema veze, izvini ću se ljudima, šta bi sad, to će biti tako kako će biti. U tom trenutku, a i oni su već odustali od toga da će tu nešto biti, ja sam njih polegla po nekom molu i dok sam ja to fotografisala tako, mislim, tu su nastale fotografije koje su zaista meni značajne i njima značajne, a sve ono pre toga i tako to kad ti nešto imaš ideju, pa iz ideje ti to nešto sklapaš. Ali je to ta neka paralela toga buđenja koju ćemo govoriti kao projektu, baš to tvog nekog ličnog buđenja, kad odbacuješ to sve što je tehnika, što je očekivanje porodice, škole, kako ono nekako otpada i nekako kad se pomiriš,
sad ulazi Sve će otpasti. nudizam, gola, pod navodnicima protiv koga sam ja malo, uzimaju na najljepše plaže, nemoj, molim te. Imali smo mi akciju ove godine, tjeranje s Raba, nudista, ne, 4 poruce. Ne. Pa najljepša plaža, pa oni goli, a vi s djecom, To su vrlo senzibilni ljudi, biraju najbolja moje mesta. djeca su i mi, ja sam veoma senzibilan, bile galamimo djeco, jer ovo je najbolja plaža i pripada nama. No nudizam here, baby. A bili Njemci pristani pobjegli. To, mislim, da li to otpadanje tih maltera koje smo imali nekad i kad dođe baš ono što kaže, sad sam gol, šta takav sam, da li to nekako pomogne i umjetničkom, ali u životnom nekom momentu? Ja mislim da to jeste buđenje. Kad to počne otpadati s tebe, u prvi mah ti se grčevito držiš za to, jer tebi ništa drugo nije poznato. Držiš se za bilo šta poznato. Kod mene je to raspadanje bilo toliko radikalno i toliko u kratkom vremenskom periodu da je to za mene izgledalo kao da me neki tsunami me i sad ja tu nešto pokušavam, ali ja pokušavam nešto se za nešto uhvatiti to, ali nema ništa, sve odlazi. I to dopuštanje da sve ode. I da ti nemaš pojma šta će biti. I da nemaš pojma na šta će život se dalje izmetnuti. I ne želiš ni da misliš, nego samo misliš, ok, ima ovo sad. Je li ja sad imam gde da sedim? Je li ja sad dišem? Je li ja sad postojim? Postojim. Sve je dobro. Ajde, ok, ne moram misliti. Hoću sutra biti ovakva, hoću me prihvatiti onaj. Samo postoj sad. Kad već ima to postojanje, uzme ga i postoji. Da ti kažem, ti zblizmu našta, to je to. Mislim, to je najveći duhovnici govore. Taj moment da ne bili za sutra, ovaj trenutak živiš u nekom pozitivnom statusu i što kaže, Bog će dati svoje da ti sad malo daje. Da. Ali je boli li to? Boli li to buđenje? Mislim, ovako lijepo, svako sad poželi da ja želim konačno da se probudim. Mile Kekin ima negdje divan stih u zadnjem albumu, s Bogom ti je skobo, gotov je s tobom. I on pjeva kako bi on pjeva u tangama i kako bi i konačno on se nešto skida. Je li to baš tako lako? U početku jako boli, jer ja bih rekla da to naša želja da se mi uhvatimo za onu osobu koju smo mi gradili tolike godine. Znači, ne samo mi, nego ulagala je naša porodica, naši prijatelji. Svi su ulagali da ti postaneš ta osoba koju ti sad želiš da ubiješ. Jer ona tebi više ne da ne služi, nego te mrcvari. I taj sukob sa tim, opet je to šta će drugi misliti i reći i hoćete kriviti i tako. Jako je to bolno. Ti sad želiš da se oslobodiš svega i da kažeš meni to više ne radi, ne može više. I ja mislim da naravno samo su te ideje bolne. Jako boli to, taj prvi talas. Ali nekako kasnije kad se ti već naučiš da se čuješ, jer kad ti stvarno dođe do te tačke u kojoj ti više ne možeš da izdržiš i onda ti samo kažeš ok, ja ću sad samo biti, ništa neću, nema veze, ko sam, nema veze, ni ne postojim, ali sad ću samo sedeti i vidjet ću šta ću ja sa sobom. Taj osjećaj povezanosti, nekako možeš jasno da se čuješ, jasno možeš da osjetiš svoje biće. I kad prvi put osjetiš tu lepotu konekcije sa sobom, svaki sljedeći put je lakše. Naravno da to ide u etapama, naravno da nije sad samo si se odjednom ta jasnoća je došla i ti si se probudio i više nikakvih problema u životu neće biti. Nije baš tako, ali ide u nekim talasima. A to rađanje, često neke čike u knjigama kažu kriza srednjih godina. Jer sad uistinu to se dešava u srednjim godinama, pa neko kupi motor, neko nađe poluljubavnicu, neko povuče kožne hlače, neko napravi jazz band pa putuje unokolo i proglasi samoproglašenim. Je li to sad nekako tek tako kriza srednjih godina ili to ipak, što bi rekao Dostojevski, citiranje iz Biblije, neko zrno mora umrijeti da bi dalo novo ploda. Mora li umrijeti stara Jelena i Nebojša u nekim 30-40 da bi se rodila neki novi. Je li to neko prirodno naše izlaženje iz ličinke u leptira? Da.
Pa ja mislim da ako bi, nisam sigurna, ovo sad samo misli u razvoju. Dakle, postojim, dakle, mislim da možda i volim logika. Dobra. Boga mi, kad se puno misle, slabo se postoji. Znam, ljubav. Samo misliš. No cogito, just love. Da, ja znači mislim da možda to može ići malo blaže, ako bismo mi na vrijeme bili spremni, možda, mada nije sigurno. Kada bismo mi decu nekako odgajali da oni od malena se ne identifikuju pretjerano mnogo sa tom nekom ličnošću koju gradimo. Ako ih ne bismo pretjerano mnogo tapšali po ramenima za ono što su uradili, postigli i tako, da bi možda oni dobili mogućnost da ne moraju tako. Da ako smo ih učili da oni sebe čuju i čuju svoje potrebe i da se blagovremeno updateuju. Kako bi rekla, to je stvarno update neki, ko kompjuterski program. Sad, on svako malo dođe i kaže vaša verzija je stara, hoćete li da updateujete, a ti baš u tom trenutku nisi spreman da updateuješ, pa kažeš no, da. Pa još jednom i onda crkne taj sistem. Ali često sad ima stvarno prijatelja koji 40. imaju već neki dobar posao, imaju čak neki odličan, žena, djeca, putovali su, hodali su i tačno vidimo šta sad. I onda se traže neki surogati. Idem na ovo i na ono, a nekako možda nemaju, možda i ne treba imati hrabro. Tačno vidim gdje je žuli da kažu sine, ali meni sad više ne radi. Mislim, ne možeš tako da priuši sebi sad to nekako ne radi. Je li teško ostaviti svoju sliku o sebi u nekom trenutku, reći idem iz početka? Pa očigledno da je teško čim se ljudi tako muče s tim. Ali ako je teško, je li još gore po tebe ta frustracija, mislim, da li možeš nastaviti dalje živiš, a da nisi onda toliko frustriran tome okomu samoga sebe koji, mislim, ti više nisi, ja nisam isti teško sa 20. Jer ja vidim sad negdje, iskreno, meni je sa 40 sad ima nove izazove, top mi je, ali ja sad sam davno prekinuo da imam 20 i da moram da izlazim, da mi je ludo, brate, ajmo ludilo, ajmo adrenalin. Mene sad da adrenalin smeta. I ušte me naš nekim kao pa jesi depresija, ne, to je neka mir, neka naša radost, ljepota, ta neka harmonija. Imamo li mi, evo, opet se vraćamo na ovo društvo, je li to malo, budi li se Banja Luka? Ja ću pokušati sada, vratit ću se na početak ovog pitanja, pa ćemo onda se vratiti na Banja Luku. U zapadnom svijetu kom i mi pripadamo, to se zove kriza srednjih godina i opisana je baš tako kao što si ti opisao, motorima, ljubavnicima i kožnim hlačicama. Pa da, u boljem slučaju. U gorem slučaju rakovima dojki, prostata i tako dalje. U svom izučavanju čovjeka, ja sam u nekom trenutku mi se nametnula sama i astrologija, pa sam onda i to počela izučavati, pa psihologiju, pa i tako dalje. I onda sam vidjela da ljudi sa istoka malo drugačije gledaju na tu temu. I recimo vedska astrologija kaže da čovjek do svoje 42. godine metaforički rečeno živio ono što je nekako magistrirao u svojim prošlim životima, za one kojima nije bliska ta vrsta verovanja, ono što je izučio u ovom životu sad od kako se rodio i tako, a da onda ima život neke svoje zahteve nakon te 42. godine, šta ti trebaš sada da izučiš. I baš tako oni kažu 42. godina da je ta prelomna, naravno to krene mnogo ranije, negde već u ranim 30-ima i tako, već ti trebaš malo krenuti tome u susret. A ako nisi krenuo u susret, ako se čvrsto držiš onoga šta znaš, šta ti je poznato, gde si baš dobar, onda najčešće život donese tu vrstu radikalnog izbacivanja iz tih šina. I sad ima tu jako mnogo realnih problema, jer mi kad smo u svojim 20. godinama, mi se spajamo sa ljudima koji su nam u tom trenutku bliski i koji u tom trenutku imaju interesovanja kao i mi i koji za taj period našeg života nama služe, da tako grubo kažem, i mi njima služimo. Ti odnosi služe, opet svaki odnos je nekakva vrsta služenja. Ali onda kad mi počinjemo da se menjamo
Nije nužno da će naš partner i naši prijatelji da se menjaju na isti način i u istom smeru gde i mi. I onda kad mi dođemo u 40. i imamo već decu i imamo već oformljene živote, da, sa sad nekakvim i prijateljima i ovim i onim, i mi sad smo se identifikovali s tim, u nama počinje da se javlja ta težnja ka nečemu novom gde mi trebamo zapravo ići. To naše unutrašnje biće zove da se mi njemu obratimo, da ga pogledamo. A nama je to teško da priznamo i onom najbližem do sebe najčešće, jer su njegove ideje, njegove krenule možda u nekom drugom smeru i možda vi uopšte više ne možete ići zajedno. I sad taj trenutak u kom ti sebe trebaš obznaniti to je dosta težak i ima, naravno, opet dolazimo do okruženja koje ima neke svoje zahteve. Ja opet mislim da ako oko sebe imamo ljude koji su spoznali svoju slobodu, oni su dobronamerni prema svačijoj tuđoj slobodi i oni će nas prihvatiti bez obzira što možda naš put više neće biti u skladu sa njihovim putem. Ali ako mi ne idemo istim putevima, to ne znači da mi moramo biti neprijatelji i da moramo jedni druge sputavati. S druge strane, čovjek koji nije izašao iz programske matrice, nikada. Ima ljudi koji umru u programu i koji nikad se nisu probudili, nikad nisu spoznali šta oni jesu van programa, van te šeme u kojoj ja idem na posao svaki dan, imam ženu, imam auto, imam ovo, imam godišnje odmore, imam to, i sve funkcioniše, sve radi, ja sam uspešan čovjek. Svako ko nije izašao iz toga, za njega je neprihvatljiv svako ko izlazi iz toga. Jer onog trenutka kad se čovjek budi, za njega ova vrsta realnosti postaje iluzija. Znači, dotad je Bog bio iluzija, a sad odjednom Bog više nije iluzija nego je realnost. Sve ostalo. A imamo li tu snagu nekako, pazi, izazovi će uvijek doći, bilo kojim bračnim, prijateljskim. Imamo li mi, je li to nedostatak naše vjere da mi sačekamo nekoga? Znači da nekako, ja uvijek mislim da su to su neki lični zavjet brak, zavjet prijateljstva, zavjet nemaš prema djeci, to nije zavjet, to je nekako, to ti je dato, to sad više. Ali nekako imati tu generalnu slobodu i vjeru u to da će, pa i malo, ne podnijeti žrtvu, ali žrtvu u svakom slučaju sačekati nekoga, pustiti nekoga, da to nećeš, ja sam uvijek tako bojazan, više možda u prijateljstvima, da ću neke prijatelje sad izgubiti, ako ja sad nisam prisutan, nego sam shvatio da kad se ih malo pustio, da je oni nekako se oblikuju nekom drugom, vjerovatno drugačije nego što sam ja želio, nakon 3-4 godine pod znacima zahlađenja, pod znacima naših odnosa, pojavio su se opet oni malo zreli, ja malo zrelim, i nekako se ta ljubav opet počela iz početka, uklapati, sklapati. Što sam više bio spreman da ih pustim i kasnije zagrlim, kad su se vratili, nekako je, čini se to više nije bila zaljubljenost, neka ljubav. Pa ja mislim da ljubav tu nije upitna. Mi možemo voljeti nekoga, a pustiti ga da on ide svojim putem koji se razlikuje od našeg puta. I prekid zajedničkog putovanja ne mora nužno značiti prekid odnosa u potpunosti, niti mora značiti prekid ljubavi. Ja mislim da je ljubav ono što je oslobođeno od te vrste moranja, da mi nešto šta smo mi jedno drugome zavetovali i rekli da mi to po svaku cenu. Mislim, nekad smo se mi zavetovali kad smo bili vrlo mladi na temelju vrlo malo promišljanja i vrlo malo poznavanja i sebe i tog drugog. I ne vidim... Ne, jasno mi je ta ideja da ti kažeš da mi nismo isti mi, da danas nismo isti, sutra nećemo biti, ali s jedne strane imamo ljubav, s druge strane ti kažeš imamo i slobodu i odnos slobode, ali ima li ljubav bez žrtve? Pa... I ako ima, kakva žrtva bi trebala biti? Evo ja, pošto imam sad malo dete koje ima 8 godina i ono mene treba, a ja opet imam neke svoje potrebe koje ja trebam i koje moje dete treba. Često sebi postavljam naravno ta pitanja, jer
neka doza žrtve, da tako kažemo, jeste potrebna. Mislim, ali to je, ja mislim da onog trenutka kad ja kažem ja vidim da ovom malom biću sada treba moja pažnja, a ja isto želim svoju pažnju u ovom trenutku, ali ja vidim da njemu treba više. Ja u tom trenutku to voljno onda dajem. Nekada nije tako idealistično. Nekada zaista ja želim nešto što i mene preokupira u ovom trenutku toliko jako da iako imam svijest o tome da njemu treba to u tom trenutku više, ja svejedno hoću. Mislim da oslobodim sebe idealizovane slike. 5 slike. minuta. Pa mislim, voljni smo mi da sebe idealizujemo, da napravimo kako, mislim, želeli bismo naravno da budemo tako idealni, pa onda ali imali iskrene nezaljubljenosti, ali iskrene ljubavi bez te neke žrtve i kakva ona baš treba biti? Ja u svakom slučaju mislim da bi to bila ljubav, a ne patnja. Ta žrtva mora da bude dobrovoljna. Znači, ja moram da sagledam da ja želim u tom trenutku da odustanem od onoga šta ja želim. Ja želim da dam toj drugoj osobi zato što volim tu drugu osobu i zato što mislim da trebam u tom trenutku toj osobi da dam. Dosta često su odnosi bazirani na pogrešnim žrtvama u kojima mi time što smo žrtvovali, jer nismo žrtvovali iz pravih pobuda, nego smo žrtvovali zato što mislimo da moramo da žrtvujemo, nismo nimalo pomogli toj osobi, jer toj osobi možda u tom trenutku naša žrtva je teret. U mom odvajanju od porodice dosta često sam osjećala da je žrtva koju neko čini zbog meni teret i ja ne želim tu žrtvu. Znači, ja imam kapacitet da sama uradim to što želim da uradim i ne želim tu vrstu pomoći. Mi ne pitamo da li neko želi pomoć ili ne. Mi po defaultu hoćemo pomoći i onda se guramo da pomognemo i guramo i onda na kraju terorišemo tog nekoga, gušimo, ubismo ga. Tako da ja mislim da dok god mi to osjećamo kao žrtvu, ta druga osoba će također osjećati teret toga. Znači, onog trenutka kad mi voljno prinosimo žrtvu nečemu i kažemo, mislim, ustati ujutru i raditi vežbe i odreći se slatkiša i tako, to neko može također smatrati žrtvom. A neko može reći, ja želim da mene moje ovo telo služi, ne želim da imam po doktorima, ne želim da i ja voljno prinosim tu žrtvu, jer za mene to onda više nije žrtva. Kako bih rekla, ja mislim da mi patimo od koncepta žrtve, da smo mi to do te mere pogrešno razumeli, da se mi, čitavo društvo pati od tog koncepta. Ja mislim, potpuno se nekako slažem. Prvo mislim da ljubav bez slobode nema, ni sloboda bez ljubavi, ali kad smo kod ljubavi, slobode i žrtve, znam sigurno da se jednu stvar radila sa mnogo ljubavi, mnogo slobode, a znam i sa mnogo žrtve. Jednu izložbu koja je osvanula u nekoliko gradova baš u trenutku kad su nas neki poplavili sa groznim porukama iz prljave političke kampanje, svanule su divne fotografije moje drage Jelene. Šta to bi Jelena? Ko se probudio, kako se budio i s kim se budila? Ta izložba nastala je kao rezultat moje odluke da ću ja poštovati šta moje unutrašnje biće od mene traži i da ću mu to dati. Naravno pod uslovom da to nije štetno ni za koga drugog. Zaista štetno. Jer mnogi verovatno misle da jeste štetno. I ta izložba je rezultat jednog jednogodišnjeg procesa koji sam ja vodila sama sa sobom, pa sam onda pozvala u pomoć još neke ljude da u interakciji sa drugima vidim da li to radi ili ne radi. I sad kad kažeš, evo to je baš dobar primjer, ja to nisam doživjela kao žrtvu ni malo. Verovatno gledana s polja, drugi ljudi kad gledaju na mene i kad me zovu da idem na kafe, da idem ovamo, da idem onamo, ja kažem ne mogu, ne želim, ne mogu. Radim. Ja suštinski zaista ne želim. Znači, ja ne bih u tom trenutku bila nigde drugde osim tu gde jesam. I to je za mene bila najbolja potvrda da ja
to trebam da radim, jer se ja tu osjećam dobro i zaista ne želim da budem nigde drugde. I onda kad tako gledam, meni to nije nikakva žrtva. Znači, to je nešto što sam ja radila sa mnogo volje i čak i onda kada je bilo teško, kao ljudi koji trče maratone i tako, pa nije im uvek lako, naravno, teško im, ali imaju neke volje. Kako su ušte, da pojasnimo generalno, ti si htjela da sa nekoliko ljudi koji ti misliš da vrede u ovom gradu, to jest koje osjećaš, nekako da kroz neki razgovor s njima, kroz taj neku sesiju, da ih probudiš i da to zabilježiš na fotografiji. Tako nekako. Ja sam uvijek počela... ja skratim, ne. Ja sam počela pisati roman i to pisanje tog romana je i meni bilo kažu da sam megaloman, ali dobro, ajde. Da, i ja sam mislila. Welcome. U tom pisanju ja sam u jednom trenutku zaglavila. Jednostavno mi je neka vrsta izlaganja, nešto što je trebalo da izložem je postalo preizazovno i nisam to, osjećala sam strah od te vrste izlaganja. I kad sam ja to sebi obznanila da ja imam taj strah, a i dalje želim da nastavim sa tom vrstom samoistraživanja, meni je život poslao prvo Anju Ilić, pa onda dalje ljude. I u trenutku kad je Anja došla kod mene, ona je također bila u istom procesu u kom sam ja bila, samo na različite načine. Ona je tada snimala ovu Daru iz Jasenovca i došla je vrlo ranjiva, vrlo... potpuno otvorena, kako bih rekla. I ona je imala također svoj proces već započet. I to se desilo bez plana, bez da ja razmišljam o tome kako ću ja probuditi nekog drugog i tako. To je jednostavno, ona je bila tu i bila je spremna i ono što sam ja nju imala da dam je samo malo još poguralo njen proces. I onda su počeli ljudi da dolaze koji su također spremni i jednostavno se to slagalo tako. Neki ljudi su se sami pozvali, neki ljude sam ja pozvala, ali realno mi smo se svi osjećali da smo na istom putu nekako i ja nisam imala nikakvu ni ideju o tome, ni kako će ta izložba izgledati, ja sam imala samo nešto što ja želim da kažem. I to nešto je bilo važnije od svega drugog. I ono je tražilo svoj put da bude rečeno. Znači, ako ne može kroz roman, bit će ovako. I to se tako sve jedno na drugo slagalo i na kraju se složilo u tu izložbu. I to je bio meni prvi proces, stvarno prvi proces u kom sam ja bila oslobođena kontrole. Znači, sve dotad što sam radila, uvek sam ja držala nekakvu kontrolu nad tim šta radim. Jer treba da bude ovako, treba da bude onako, pa treba pa šta će, pa uvek sam imala nekakve primisli o tome. Ovo je bilo potpuno bez kontrole. Dokumentaristika na djelu. Ja bih rekla da je to jedno stvarno prepuštanje svom životu, gde ja sam u jednom trenutku stekla utisak da ja svom životu mogu da verujem, jer je on meni već do sad više puta govorio šta je najbolje za mene. I sad ranije ja to nisam slušala, ali sad kad sam počela da slušam, ja vidim da on da to radi. I naravno opet to nije tako idealistično da ti uvek si spreman da prihvatiš ono što tebi život kaže, to trebaš sada, jer u nekom trenutku ti se čini da ti to ne možeš, da je to previše za tebe, da je to, i onda ti kreneš sa izgovorima, ali ja sam sebi tako dala obećanje da ja neću pokleknuti na tim izazovima, nego da ću kad on kaže to treba, ja kažem šta ja trebam da uradim da bih bila sposobna da to mogu. Ako u ovom trenutku ne mogu, šta ja mogu da novo naučim, uradim da bi ja bila sposobna na to izvedem. Ali nekako si time i pozvala praktički ljude koji su te prepoznali, oni su već spremni nekako i oni su tebe nekako trebali na neki način. Ja mislim da život to uređuje tako. Sad sa ove tačke gledišta, za mene je to pravilo. Više mi to nije nešto što bih ja rekla sad to je moja vera. Nije vera, to je za mene pravilo. Da ja, ako sam osjetila, imala sam viziju neku i ako sam ja krenula ka toj viziji, ja ne trebam da preterano planiram to, nego onog trenutka kad sam ja objavila da ja želim da realizujem tu viziju koju sam imala, život već negde to slaže.
Znači, navodite već. i ja ne trebam da mislim o tome. Znači, on negde već obavlja šta treba obaviti i on će mene spojiti sa pravim ljudima, bit će trenuci pravi. Ja mislim da je ono samo što ljudi greše kad misle na taj, kad žele da im se to tako dešava. Forsiraju. Tako je. Zato što postoje to se zovu momentumi u koji oni se pojavljuju i znači sve što treba je biti budan i čekati, ne čekati, nego ti radiš nešto svoje tako i prepoznavati te momentume koji dolaze. I kad ti uploviš u taj momentum, sve se bez problema raspakuje. Nekada on ne ilazi, ali tebi deluje kao talas koji će tebe poklopiti, neš moći surfati na njemu, pa ti bi se ipak malo kao, neću. I onda si se malo sutra predomislio i kao, trebao sam. I onda kao kreneš gurati. To ne ide. Već na obalama Palma de Majorke. Već Palma de Majorke. Znači, ta prisutnost i praćenje kada je moment pravi da se ti ukrcaš na taj talas, to čini razliku. Nije ono sad kao ja sam to zamislio, ja ću ovo, ja sam rekao i to se sve samo obavlja. Nije baš tako, ali opet bez mnogo pritiska. Ali tebi nije bila žrtva? A kako je bilo onima koji su bili? Je li bilo cenzure, autocenzure? Šta, kako? Inače taj odnos cenzure, autocenzure? Da, nije bilo. Od ljudi sa kojima sam ja radila, niko nije imao zahteve za cenzuru. Znači, ja mislim da je proces koji smo mi imali u studiju bio nenasilan. Znači, ljudi su meni davali ono što su mislili da mogu da mi daju. Sad, naravno, taj intiman je to proces u studiju i moguće je da su neki ljudi dali više nego što su planirali kad su dolazili. Ali čini mi se da to poverenje koje se među nama steklo je dovelo do toga da ljudi nisu zahtevali. Mislim, a se neko pokajao? Pa nisam dobila informaciju da se bilo ko pokajao. Moje su dojmovi koje su oni meni dali nakon toga, ja bih rekla da je to njima svima mnogo značilo u smislu njihovog oslobađanja i njihovog puta. Čini mi se da nisam ja njih dovela na svoj put. Da bi ti iskoristila, nego su se nekako bilo... Nego su se naši putevi ukrstili i oni su naravno posle nastavili svojim putevima, to je moj put koji ja, ali nekako osjećam da postoji nekakvo zajedništvo koje se stvorilo nakon te izložbe. Neka kvalitetna, zdrava podrška. Znači, bila neka sinergija? Bila je sinergija. Kažu da je sinergija ovo tu upravo da, znaš, ja i ti nešto radimo i nisam ja tebe zgazio, nisi ti mene zgazila, a nismo samo bili jedno pored drugog, nego ja i ti smo napravili, i napravili smo nešto treće. Ja zaista verujem u to. Jer niko ne bi mogao napraviti nešto zaista kvalitetno da nema te sinergije. Pa ja imam svoje neke mogućnosti, a sad neko ima još svoje mogućnosti, pa neko još svoje i kad mi to sve tako širimo, proširujemo. A koliko je bitno to da ga ispoštuješ nekoga, da je baš to povjerenje, mislim da je to ključ. Ja mislim da je to jako važno. U životu generalno. Ja mislim da je važno... Mi svi možemo nekim svojim sredstvima nekoga navesti da uradi nešto za nas, ali nama se to ne isplati. Mislim, možda nam se trenutno isplati, ali generalno nam se ne isplati, jer prije ili kasnije neko će otkriti da je on izmanipulisan. I ako je izmanipulisan, on će imati vrlo negativan odnos prema tebi dalje, a ti dalje trpiš tu vrstu energije koju čovjek šalje prema tebi. A znači li to kad izađete vi iz studija da ste jedno drugi sretni izašli? Da li bi bila nesretna da je neko izašao nesretni iz toga studija? Da. Imala sam jedan takav slučaj u kom je žena se javila dok sam ja to fotografisala, ona se javila i ona je došla, znači ona je želela da se fotografiše. Ja nisam u startu mislila da je ona žena se prosto javila, trebale su joj fotografije. Međutim, kad je ona meni došla u studiju, ja sam prepoznala da ona jeste kapacitet. I ja sam nju pogurala u tom trenutku više nego što ona mogla da i kad je ona da istrpi i kad je ona otišla, ja sam jako dugo imala osjećaj da sam pregazila granicu i da sam oštetila tu ženu na neki način, jer ona je došla, ja
sve što je trebalo je da ja prepoznam šta njoj u tom trenutku treba i da joj to dam, ali ja sam pogurala više nego što je trebalo. Međutim, nije se nesrećno završila ta priča, pošto smo u nekom trenutku sam ja imala potrebu to i da kažem, ona nije bila na billboardima, ali kasnije smo imali divnu saradnju oko nečeg drugog i kad sam ja njoj to rekla, prošlo je neko vrijeme, ona je meni rekla da se njen život u tih par mjeseci ili koliko je to već bilo od kad smo se mi srele, radikalno promijenio, imala je neku operaciju i zapravo nju je to stvarno trebalo i ona je meni bila zahvalna, ali bez obzira na to ja sam se osjećala da možda nije nisam uradila s dozvolom nešto. Nisam imala njenu dozvolu u tom trenutku. Pregazila sam, prešla sam bez dozvole. Ti nisi bila njen val u tom trenutku. Da, ispostavilo se da jesam, ali malo radikalan. Malo vjetar brže pogurao. Da, na kraju isto to se vrlo lijepo završilo jednim prijateljstvom. A ko tebi ima aktova? Sad ja ne vidim i ne znam kakvi su, mnogi vide. To je uvijek mi je to bilo akt. S jedne strane ni ništa Bog kad je stvarao čovjeka po svome naličju, znači ništa ljepše od tijela muškarca i žene. Kako tu zadržati to da je to tu čistotu i kad ti misliš da to prelazi u neku, recimo, pornografiju ili nešto? Gdje je ta granica? Može se ušte povući? Da li se treba povlačiti? Moje interesovanje za aktove dolazi prvo iz lepote tela, to je jedno, ali drugo, ja mislim da je ponovo zapadni pogled na ljudsko telo i na ljudsku seksualnost, da je oštetio naša tela jako mnogo i da zapravo da mi pravimo jedno otuđenje od našeg tela zato što ono nije prihvatljivo u obliku u kom ono jeste, prirodno golo ljudsko telo, ne znam što ima prirodnije i lepše od toga. To je ono što ja imam također, imam, ne znam kako bih rekla, možda još uvek, imam otuđenje od tela. I ja sam to osjećala i nekako imala sam potrebu uvek za tom vrstom izražaja, kao što smo već pričali. Znači, nudizam je mene vrlo rano privukao i opet ono što sam ja primetila na tim nudističkim plažama na koje sam išla kao još tinejdžerka, ja sam tu primetila jednu dozvolu da se bude kakav jesi i da nema nikakve nema tu ničega nemoralnog prvo i nema ničega ružnog. To su neki ljudi koji u svojim telima uživaju u prirodi i ne narušavaju ništa tu. Ja ne vidim gde je počela ta satanizacija ljudskog tela. Satanizacija je počela kad su nam zauzeli najljepše plaže i kad to više nisu mlade djevojke sa 60 već debeli starci sa 70. Ali evo mi sad imamo to, ali i to znači šta znači? Meni je i ta pitanja tela, kad telo više nije prihvatljivo da se prikazuje, koga vređa nečije telo i tako. Evo ja sam sad imala izložbu u Španiji i tamo sam onda imala par dana pa sam mogla da idem malo na okean i tako. Oni imaju one duge... Sevilla Malaga. Imaju one duge plaže i ljudi najnormalnije su negde goli, negde su obučeni, niko ne pravi nikakva pitanja oko toga i za mene tako, kilometar hodanja gola po plaži. Meni je to predivno. I ne vidim Pazi, ja imam isto, ja što se me tiče, ovdje bi se mogu skinuti go, ali opet nema tu autocenzura. Ti si u Sevilla Malaga imala izložbu svojih aktova, samo aktova. Tako. Ja sam načuo da su oni toliko dobri, ne zbog ljepote tvoga tijela, već zbog umjetničkog izraza, da su sljedeće godine rekli, pošto sad izdavala u paketu sa nekoliko država, sljedeći put samo Jelena Medić. Duplo. I samo aktori. Ali nije mi to, nego nekako, baš sad to nekako autocenzura, kod umjetnika, tipak ti si umjetnik, ali si majka. I znam da sad možda je neko nezgodno pitanje, ali ja kad imam neke otvaranja, ja uvijek mislim, ok, ali znaš, nisam ja samo ja. I na nek koncertu, ipak
mene neko sluša, mene neko blizak i ne bi nekako, ne da ga osramotim, ali ipak da zaštitim negdje. Da li je to dobro, da li loše, ja to sad ne mogu, ali kako si ti to pobijedio sebi ili nisi to, ok, ja sad ću se skinuti i neću tom vulgarnost, ali meni će gledati sad pola grada, gledat će me, ne znam, neki prijatelji moji djeci, ali ima li uopšte te u tebi neke borbe? Nema. Više nema. Mislim, nekada kad sam ja to želela, nisam se usuđivala i tako, vjerovatno da se odvijala neka borba van, nije ona bila misaona, nego nešto se tu dešavalo. Ali u tom mom procesu buđenja i baš to prošle godine kad sam radila za tu izložbu i tako, ja sam se jednostavno samo odvojila od te ideje da sam ja to telo. Mislim, nekako, ok, to je telo, to je moje telo i ok, hvala mu što postoji, što mi omogućava određene stvari, ali to je i dalje samo telo, to nisam ja, to nisam kompletno ja, to je moje telo. I ne imam ja tu identifikaciju sa tim da je to, da je ono što sam ja prikazala tim fotografijama, da sam to ja i da će neko o tome misliti ovo ili ono i tako. Jednostavno izgubila se ta granica pristojnosti. Ali ja nisam izgubio jednu misao koju si mi rekla u jednoj divnoj kafani na jedno miholjsko ljeto, kada si mi rekla, Nebojša, baš ovo, da je to samo tijelo. Nama je lako biti gore sa bogovima u duhu, nama je teško da se vratimo u to tijelo. Koliko duhovnost je za tebe bitna? Ima li umjetnosti bez zaranjanja u onu stranu? Ima li ušte, možemo li živjeti bez te duhovnosti? Koliko ona tebi bitna? Pa ja sad mislim, nema nijedan čovjek da živi potpuno van duhovnosti. Znači, bilo da ima svijest o tome ili nema svijest, on ipak je duhovno biće također, ne samo fizičko. Meni jeste dosta teško ostati u telu i ovdje, i to je moj izazov i ja pokušavam da taj izazov rešim što je bolje moguće. I često se pitam da li je koliko, gde je mera duhovnog i telesnog i da li mi nekad hoćemo i pobeći u duhovno od nemogućnosti da istrpimo senzacije koje naše telo doživljava ovdje na ovo zemaljsko, tako je. I nekada vidim da nekada to jeste big. I sad čitav moj rad je, ja bih rekla, taj rad sa telom je moj pokušaj da se ja sa tim telom sjedinim, da sjedinim taj duh i telo i osjećaj i sve senzacije koje telo ima, i da živim više integrisanije nego do sad. Umetnost svakako poprilično profitira od naše dezintegracije, ali ja bih voljela da... Ali ima li toga duhovno? Znaš, to je sad neka tendencija, sve nekako manje imamo duhovnosti u savremenoj umjetnosti, ili ja možda bježim. Sve se nekako to otjelotvoruje. I čak nekako, ja iskreno vidim jednu veliku autocenzuru umjetnika koji kažu bit će to preteško za publiku. Da. Nekako podcjenjujemo publiku, a ja baš mislim da je publika željna tih iskrenih duhovnih sadržaja. Ne mora on biti samo religijski, znači, nego i religijski. Ali kad vidiš neke klasike, stvarno klasike, u muzici, u filmu, znači, to je uzvišena poetska nekad duhovnost. I niko ne kaže, znaš, ali nije publika spremna za Dostojevskog. A sad ovdje, evo, mi pravimo neku album, pa meni kažu, dobro, ali taj malo nešto nije publika. A s druge strane, nama kad dođu ljudi na koncert, vidim su oni željni. Mislim, ja sam tebe upoznao, rekao sam, hej, ja ću s ovom ženom da radim prije ili kasnije kad sam pročitao tvoj intervju, kad sam vidio da u tebi imate predivne duhovnosti. I ja ne znam nikog u ovom gradu koji je rekao, Jelena, možda je to neka manjina, možda se ja s njima krećem, ali u istinu ta je izložba odjeknula. U njoj
vibrira, ja ne vidim, ali vibrira nešto uzvišenije od gologa tijela ili 5 fotografija. Čini se da nekako mi samosvjesno podcjenjujemo publiku i Ja mislim da je to izgovor, jer svaki umetnik koji misli o tome kako će publika nešto prihvatiti, znači on se već ne bavi umetnošću, nek se bavi recepcijom svoje umetnosti na tržištu. Znači on je neka vrsta biznismena koji pravi Izvođač računicu. radova. Pa tako je, izvođač umetničkih radova koji pravi kalkulaciju kako će to publika prihvatiti, šta će on od toga zaraditi, hoće ovako, hoće onako i tako. Ja mislim da to je onaj prelomni trenutak kad se čovjek počne zaista baviti umetnošću ili bilo kojim radom, nije to sad ni samo umetnošću, je taj kad je prestao da misli o tome kako će to biti prihvaćeno i tako. Ja mislim da nema umetnosti bez bavljenja duhom. To je, nema. Mislim, i ta krajnja, konačna materializacija koja se dešava, to je samo krajnji oblik. A sve ono što se ti utkao u to i gradio i tako, to je sve duhovno, to je sve od magle. I imali tu, to je onda uvijek to pitanje odnosa logike i vjere, ako kreneš da logiciraš nekako, prvo moraš li vjerovati u to, možeš li ti ušte nešto raditi, a da u to ne vjeruješ? Pa ja ne mogu, ako mene pitaš konkretno, ja ne mogu, ja čim ne vjerujem u nešto što radim, ja to više ne mogu da radim jer mi se to počne gaditi. A da li ti nekad logika kaže drugačije, čovječe, Jelena, draga, pa da, ranije je vrlo često logika htjela da povuče uzde. Ali kad sam dala šansu životu i dala šansu tome šta hoće iz mene da izađe i kad sam ja vidjela da dobila potvrdu da to može i da to tako radi, onda mi više tako nije bilo značajno što govori moja logika. Logika je jedna divna stvar, omogućava nam da kombinujemo neke stvari, da nešto osmislimo, pravimo ovako i onako. Ali za mene je sada ovaj način vere, što ti kažeš, meni to više nije samo vera, jer sam previše često dobila dokaze ja svoje lične, koje sad ne mogu reći nekom drugom ili podijeliti. Možda i mogu, ali jednostavno ja mislim da do trenutka dok vera i duhovnost za tebe ne postane realnost. Možete ubeđivati 100 ljudi da to postoji, da je to tako, za tebe ne postoji, za tebe je to nekakva iluzija. Ali onog trenutka kad ti počinješ dobijati i u materijalnoj realnosti potvrdu toga, ti imaš doživljaj, doživljaj je neupitan. Mnogi ljudi imaju doživljaj, ali taj doživljaj ne mogu da materializuju nekako. I onda u tom rascepu često se dešava da ih se proglasi ludima ili da oni sami ne veruju da je to tako, oni misle onda da su to nekakve halucinacije, da je to nešto opasno za njih, da će oni propasti i tako. Ali kad se uspe napraviti taj srećni spoj između duhovnosti i materijalnog svijeta, to je opet ova integracija i tela i duha i tako o kojoj pričam. Ja mislim da tek onda počinju stvarno da se dešavaju, ljudi kažu čuda ovdje, ali za ljude koji imaju to iskustvo, to nije čudo. To je jednostavno zakon. Ja bih rekla sada možda za čovjekov mozak također evoluira i naša potreba da mi sve objasnimo i da mi prihvatimo samo ono što je naučno dokazano je zapravo strah. Znači, to je naš strah koji traži potvrdu od nekog drugog da je to tako kao što smo mi osjetili da jeste. Vera je kad ti više, znači to je neko logičko razmišljanje. Ok, ja imam nekakvo iskustvo, nekakav doživljaj, je li neko imao taj doživljaj, je li neko rekao da je to u redu? Ako nije rekao, onda možda samo nešto nije u redu. Znaš, to je logički koji pokušava da nas tako stalno zavara. Ali onog trenutka kad ja imam doživljaje, imam potvrdu doživljaja, naravno i ja sam imala potrebu sebi jako mnogo stvari da objasnim. Znači moja
potraga za mnom je za slobodnim nekim životom i bivstvovanjem. Imate izazove nepoznatog. I ja želim da imam potvrdu da je to tako, znaš, jer ipak, mislim, stavlja se nekako puno na kocku. Ali praksom, opet, ja bih rekla, to je praksa. Ljudi imaju nekakvu duhovnu praksu u kojoj oni praktikuju to, vežbaju i vežbaju poverenje, pa nekad malo i padneš kad vežbaš, to je tako. Znači, generalno misao te neće spasti, već neka duhovna praksa. Mislim, rekao jedan divni čika Žarko Vidović, ali nažalost njega nećemo gostovati u ovom podcastu, a volio bih, ali evo. Da, u teoriji misao je ono što nas spasava, a duhovnom praksom mi misao oblikujemo da nam bude na spasenje, a ne na razaranje života. Da, mislim, da, evo sad mi imamo ovo je baš pravi primjer tih logičkih igrica. Sad se mi možemo logički igrati sa tim, jel starija misao ili starija duhovna praksa i odakle to dolazi. Ali ja mislim, to je moj doživljaj, ne da mislim, nego da onog trenutka kad se logička misao utiša, kad se ja utišam i pustim logičku misao, jer ja se dosta često isto identifikujem sa svojim mozgom koji je super gimnastički istreniran i u nekim razgovorima on može jako brzo da vidi. Pa da, i mislim možemo mi sad to ume biti zabavno, ali stvarnog življenja u tome nema. To je kao kad radite sudoku, pa vi sad nešto to mislim, pošto ranije spominjati čika Žarko Vidović, on kaže da je logika kao, znaš, kad naviješ onaj autić i taj mehanizam, to je logika, ti ga dobro naviješ, ako je dobra logika, super, i pustiš taj autić. Znači, taj autić ide u jednom pravcu, ali ako isto loko naviješ taj autić i okreneš na drugi pravac, ono ode i tamo. Znači, samo je pitanje u kom pravcu tvoja... Tako da logika jeste logična i nije nekako logična. Ali za trenutak bi samo s tih velikih nebesa vratio se malo u ovaj prizemni svijet, da bi ti kao umjetnik, koji jasno imaš neku duhovnu potrebu materializovati to, nekako mora imaju neki uslovi za tvoju umjetnost. Da li sad realno, ok, namjerno skačem na sunovratni skok, back to Banja Luka, back to Krajina. Kakvi su uslovi produkcije nečega o čemu ja i ti sad pričamo? Ali realni sutra kad mi završiš ovaj podcast, kad ti ustaneš, kažeš da ja sad želim napravim Buđenje 2, koje by the way radiš, da li me iko podrži, sem što te me Nebojša nekad poslije podne zove pita, Jelena, kako si? Što i nije neka podrška. Jeste, to je podrška. Ja mislim da ljudi zanemaruju svoje mogućnosti da nešto podrže. Jer zbog toga što kažu to nije neka podrška, onda je i ne pruže. Ja mislim, moj doživljaj u procesu rađanja na Budnima je jedna velika podrška mnogih ljudi. Znači, to ne pričamo sada o institucijama i o tome kakvo je stanje. To nam je svima jasno da je stanje vrlo nezavidno, jer... Čekaj, recimo katastrofalno. Ne govorim ja sad da bi... Nego prosto imam jednu veliku dilemu koju ja često čujem. Prosto mi nismo talentovani za umjetnost. Krajina nije talentovana. Nema tu nekih... Ja mislim da to nema, izvini što te prekidam, mislim da to nema mnogo veze sa talentom. Mi smo jedna paorska zemlja. Mi smo živjeli na zemljoradnji, stočarstvu i naša svijest je na tom nivou još uvek. I ne kažem to ni pogrdno, niti kao da ima nešto loše u tome, ali jednostavno ja mislim da treba staviti činjenice i u tim činjenicama treba vidjeti ko su ljudi koji su trenutno na vlasti i kakva su njihova interesovanja i što oni vrednuju. I ne zavaravati se da oni mogu da vide više nego što mogu. Reći, situacija je takva, stanje je takvo. I sad možemo mi provesti svoj
čitav Vijek samo plakanja. Tako je, jeste. Možemo stvarno oplakivati što je to tako, a možemo, prvi stepen nekakve promjene, ja bih rekla, dolazi sa prihvatanjem da su stvari onakve kakve jesu, a ne onakve kakve bismo mi želeli da budu. I onda ako ja prihvatim da je to tako, mislim, ta scena umetnička je takva kakva jeste, ako ja negde to nešto izložim u zatvorenom prostoru, niko to neće doći da vidi, doći će mali broj ljudi i tako, onih koji tako i tako se bave već time. I onda znači samo možemo razmišljati o tome, ok, koje su nam neke sad sljedeće mogućnosti. Ako sam ja živim ovdje gdje živim, imam izbor da odem negdje drugdje da živim, a imam izbor da ostanem tu i da vidim šta ja u okviru toga mogu da napravim. I onda kad to je opet dolazimo na logičko, na logičan početak nečega ili rad iz potrebe. Ja mislim da smo mi kolektivno, ne samo sada mi ne pričam sad samo o našoj zemlji, nego kolektivno zapadno društvo je toliko otuđeno od sebe i od stvaranja vizija. To ispada kao nekakva bajka. A ja mislim da je najnormalnija stvar da čovjek ima nekakvu viziju, ima mogućnost prvo da dođe do te vizije, ali mora malo da se utiša. Ne može stalno biti u prometu. Ako je stalno u prometu, onda ne može da se čuje, ne može da ekstrahuje tu svoju viziju. A ovo potrošačko generalno vrijeme traži da se stalno, meni to uvijek kad smo mi htjeli da radimo neke promocije, morate biti prisutni na internetu, morate biti prisutni na internetu. Silovanje stalno. I ne, mislim, ali nekako pokušavam da osvijestim sebe, a možda nekog koji će gledati, da ovo što si rekao, da ti kao pojedinac možeš mnogo da podržiš nekoga umjetnika, jako. Da. Znaš, zovni ga, reci mu, bila sam ti na izložbi, na kraju kraja kupi tu sliku, znaš, fotografisanje kod tebe je kao malo bolja ova večera. Ja sam se upoznao sa fotografijom, sam za drugi rođene odveli klince, moje blizance, se slikamo. I tad sam rekao, iću svake godine i nisam to uradio, ne mogu druge da sudim, ali to je nešto predivno što ostaje. Znači, nama treba samo malo to osvještavanje i malo edukovanje obične publike, ne sad ministarstava. Ti možeš da pomogneš. Jer meni, iskreno, kad ja pravim nešto u Banja Luci, to je moj grad, ja to radim kao za slabo. Meni je to nekako, ja užasno odgovornost osjećam. Bitno mi je da tu svi dođu, da svi sjeli kako treba, da svi otišli nekako veseli, razdrgani, ali i mnogo mi znači kad me neko ujutru ne pohvali, čak volim kad mi neko kaže kritiku, loš si ovdje. I mislim da to Banja Luka nekako gubi. Ja vidim da se budi, da sve više kolega međusobno počinju da komuniciraju, to nije, znam jedno kad je bila mala, nego prosto prijeđi preko svoga ega i priđi nego reći, brate, gledao sam te, respekt, ili brate, dođi vamo, malo ti tamo škripi negdje. Znaš, samo želimo da pošaljemo neku, već misionari, si vidjela, znači, imaš li ti tu neku misao da imam. Da imamo, prvo smo po cijelu publiku, a da stvar da je publika veoma snažan element u stvaralaštvu čovjeka. Da. Imam misao. Ja mislim da... Izvini, ali ako mi ujutro pokloniš misao, ja ću povući što sam napisao, rekao je Mile Keki najljepši, urbani, pjesnik hrvatski. Što će povući? Ako mi ujutro pokloniš misao, ja ću povući što sam napisao, a govori Bogu. I bit ću vojnik tvoj. Zato se boriti i svima pričati kako si divan lik. Izvini. Da, sviđa mi se. Pjesnik. Da, sviđa mi se. Sad sam izgubila misao. To sam i želeo, taj osmijeh. To je meni trebalo. Te malo izbacim iz ovog navijenog našeg ovoga autića. Ali evo, Ali imam je, vratila se. It, baby, show me the money. Htjela bih da kažem samo da ja sam jako mnogo svog života provela također u tim mislima. Ko će nešto kupiti, ko će ovako, ko će onako i tako. I sada razumevam da to što mi kažemo, hajte vi podržite ovo, hajte vi podržite,
to je neko prosjačenje koje nas drži u statusu quo. Stalno smo na istoj poziciji upravo zbog toga. Mi mislimo da mi sebe pomažemo na taj način, ali mi sebe konstantno održavamo u tome. Mi ne vredimo, naša umetnost ne vredi, dajte da neko vidi da mi vredimo. To ne funkcioniše tako. Znači, činjenica je ta. U našem društvu ima jako malo ljudi koji vrednuju umetnost. Najčešće ti ljudi koji vrednuju umetnost nemaju novca da je kupe i bave se nekakvim preživljavanjem i nije im, nije pravilo, ali Nije pristupačno. Da, nije im pristupačno. I sad, znači, vrlo je mala verovatnoća da će neko baš odvajati od usta da kupi za neku umetnost, da za umetnost. I ja mislim da mi stvarno trebamo potpuno poisključivati to kakva je situacija, je li ovako ili onako. Poverovati da nije takva. Neosnovano poverovati da nije takva. I baciti se. Jednostavno to zaista se početi baciti i to će doprineti našoj vrednosti, jer ćemo mi onda reći ja želim da budem odgovorna prema svojoj viziji. Nije mi važno da li sam odgovorna prema društvu ili nisam. Hoću da budem odgovorna prema svojoj viziji. Znači, jer ja verujem da je to nešto što je dobro i što će oplemeniti društvo u konačnici, iako možda u tom trenutku društvo neće tako misliti, jer najčešće ne misli. I ako ja kažem ja ću biti odgovorna prema svojoj viziji i naći ću sve moguće načine da ja nju materializujem. Moje iskustvo kaže da se zaista svi združe da ti pomognu. Sad opet mi možemo reći, ali trebali su ovi, nisu trebali ovi, ali je se nešto desilo se. Čini mi se da tim dešavanjima konačno će nešto će promijeniti nekakve vrednosti u tim ljudima. Jednostavno u njima mora da se probudi osjećaj za te vrednosti, jer dok god njega nema, mi silujemo te ljude. To je kao kad svog bračnog partnera, vi vidite u njemu nekakav kapacitet i vi tražite da on vas vrednuje, a on vas ne vrednuje. I što više tražite, to vas manje vrednuje. U tom smislu ja mislim da mi trebamo ovako potpuno začutati o tome, jer to je igra koju mi igramo sa njima. Znači, mi smo nezadovoljni, mi izvocamo kako nema ovoga, nema onoga i opet smo mi ti koji prosimo za to što mi želimo. Probamo okrenuti i probamo, u ovom svijetu postoji dovoljno ljudi koji imaju dovoljno novaca da podrže stvari koje vrede. I ta misao, ja bih rekla, već menja u startu svijest. Jer dok god ja verujem da ne može i da nema i da niko neće kupiti, tako kod nas realno. Ja sam imala veliku izložbu, posle toga sam imala još jednu izložbu koja je posle bila prodajna, ništa nisam prodala. Kupila je samo familija. Kao što to priliče našem društvu. Ali bez obzira na to, i da, naravno, u nekom trenutku ja sam bila demoralisana time. Ali onda sam samo htjela da proširim tu sliku i da shvatim kakva situacija jeste. Da je uzmem takvu kakva jeste i da kažem ok, ali to ne degradira moje vrednosti. Ja samo trebam pronaći gdje ima tih ljudi koji vrednuju ono što ja radim i koji će, možda nije kod nas, možda je negdje napolju, ali ok, malo pomalo, pa već imali umetnika koji odavde prodaju svoje radove negdje napolju i mogu da žive dobro od toga. Znači, već se misao pomera pomalo. I misao je, koja je divna, koja se uklapa ovdje, kaže, ako napišeš stvarno dobru knjigu i baciš je u pustinju, ja to mislim, nekako, ako je nešto si ti napravila, krajnje spontano došlo do nekoga baš na koga nisi planirao, i ako to njega taklo. Jest. Ja mislim da svaki muzičar, ne znam, filmadži, ali ako dubinski osjeća, kad mene pitaš šta bi stvarno volili, ko da te sluša, gdje se pojaviš, ja uvijek molim Boga nekako da neko u nekoj malome stanu navečer u 4 kad mu nije bilo do ničega sasvim slučajno naletio na nešto što smo mi stvarili i da njemu samo malko bilo bolje, to je meni sretnije nego sam ne znam nešto. Kao što vjerujem mi da tu tvoju fotografiju koja daj ko gleda fotografije
Ali ona baka koja je u nekom trenutku stojala na onoj autobuskoj stanci na Trgu Krajine, koja je kičerica, koja je ovakav, koja je onakav, koja je sad blješti, prodaj me, kupi me. I vidjela onu, dobro sjeća koju fotografiju, i samo stala i rekla, vidi, ima neko potpuno ljepši, drugačiji. Mislim, ja da sam je napravio, ja bih rekao, gospode, moje mišljenje je završeno. I mislim da ja sve više viđam kod ljudi, namjerno idem taj lokal patriotizam, ili kažem, znaš, mene interesuje Banja Luka, ne zato što sam neki lokal patriotizam, mislim da smo bolje ili gori, nego to je moja mala zajednica, ja tu živim, kad budem živio, ne znam, negdje drugi, ja ću to, vidim koji baš kažu, ja ću sad da radim ono što osjećam i duboko vjerujem da će nekada neko negdje to gledati. I ja to vidim i da publika ekstremno dobro odreaguje onda na to. To je tako, kad neko nešto radi iz svoje potrebe, unutrašnje, iz srca i iz svog osjećaja nekakve misije, to ljudi prepoznaju. Sve šta radimo iz ego stanja, to se također prepoznaje. I onda je to podložno osudama, ovako, onako i tako. Ja duboko verujem u to da mi kad smo se sinhronizovali sa sobom, kad smo dobro čuli šta je naš zadatak i kad smo voljni da pređemo sve prepreke koje trebaju da bi se to realizovalo, to dovodi do nekih rezultata koji su van serijski. A dok god mi mislimo o seriji, mi smo serijski. Dok god mislimo o tome kako će prihvatiti okruženje, je li sazrelo, je li nije sazrelo, je li će to neko platiti, to je trgovina koja, da, može, mislim, uspeva i to. I to u našim okruženjima to uspeva prilično. Ali pošto si ti uvijek iskrena, nekako ja imam odgovornosti prema tebi, ti si prvi gost i moram biti iskreno, sam jedva preživio ovaj podcast jer me užasno bolio želudac, znači jedva i bukvalno želim zbog onih koji će doći ovdje da rade, da iskreno ti nešto kažem. Kažem. A ti, ako si saglasna, nema ništa reći, mi ćemo se zagrliti, poljubiti, jer smrt korone živjeli zagrljaj, ako ne, iskuliraj. A to je da, znaš, nema nikad da pričaš sa pjesnicima. Jer oni se kao djeca igraju tvojim emocijama. Prije ili kasnije, jelo, to se završi s poljubcima. Nemoj sa pjesnicima. Nemoj nikad da pričaš sa pjesnicima, kad s njima pričaš, uglavnom oni govore, bez ikakvog razloga, tebi obrazi gore. Čas su blatu, čas na nebu sa zvijezdama, nemoj sa pjesnicima. A ako već moraš, barem jednog se kloni. Ja lično mislim da on i ne postoji. On ili je surovo iskren. Mislim, čoro, vajer, bolesnik. Prepoznat ćeš ga lako, zove se Nebojša Kuruzović, samoproglašeni pjesnik.